Dobar dan, gospođo. Stigla ti, Fifi je tu. E, primetila sam da Vesna ide tamo, amo, ne zna gde će, pa čuje tvoj glas, pa trči tamo, pa vidi njega, pa trči ovamo. Znači, imate problem sa bebom u rastanku. Da, imamo. Vesna svaki dan dođe kod mene, probudi me, ljubi me, svaki dan po 2-3 puta, tako da... Onaj, navikla sam već na to. Htjela sam se nadovezati na ovo za Noru za 200 eura, samo da ne zaboravim, ako je već dao mom djetetu 200 eura od srca, kako onda suze i parfem nisu bile od srca, pa ih je tražio nazad, tako da po mom izlasku prvo što ću napraviti ovdje na kapiju, kad izađem, kad uzmem svoju torbicu, vratiti tih 200 eura. Što se tiče moga stava jučer, šta sam rekla, stojim pri tome stavu. Nikad me niko uvrijedio nije sa kurvo, droljo, prvo nemoj da lažeš, prvo nemoj da lažeš. Samo dozvoli da završim, nemoj pa ti nastavi. Nemoj ti meni dozvoljavati, nemoj ti meni nastavi, kad ovdje. Ja izađem, imaš pravo, ovo je tvoja emisija. Mene ni moj suprug nije vrijeđao nikad sa kurvo, niti jedan muškarac, niti nimfomanko. Da, ja koja sam, koja je tražila da ima dva puta nedeljno seks. Kada budeš ti pričala ovdje istinu, ja te prekidati neću. Ja istinu pričam, kada budeš meni vrijeđala, slušam tvoje laži. Kada budeš od mene pravila. I tvoje pranje. Kada budeš moje pranje, od koga se ja perem. O pranje. Evo ja opet ti kažem smrade. Okej. Okay. Znaš, najveći folirant. Hoćeš opet da te vređam, a? Hvala ti. Hoćeš opet da te vređam, jel? Ti si najkvarnija osoba koju sam ja sreo. Znaš? To već znam. Ti si tako kvarna. Ozbiljno, to ne govorim. Ti si takva folirant. Ono što bih ti volio da čuješ. Ne, ja bih volio da ti pričaš istinu. Ja istinu pričam. Znaš, ne da pričaš. Kažem, zašto si folirant ti? Folirant. A? Eto tako. Zašto si ti napravila od mene i došla do situacije, namjerno želiš da te vrijeđam, jel tako? Ne, ne, ti se možeš skulirati, ti mene ne moraš da vrijeđaš. Ja se mogu skulirati, ne, ne mogu se skulirati. Da, vrijeđaš me. Kako? Vrijeđaš me najstrašnije. Ja tebe najstrašnije. Znaš, najstrašnije me vrijeđaš. Da li ti misliš da su samo uvreda ako ti neko kaže psovku neku, a? Misliš da je to samo uvreda, jel? Čime te vrijeđam? Čime me vrijeđaš, jel? Da, čime. Sram te bilo. Joj. Evo da ti kažem. Ti jedino što znaš reći je sram te bilo. A ne znam, hoćeš da ti govorim ružne stvari možda. Pa evo to ne, želiš, ti si sve tebi, rekao ovdje. Tebi, ne, ne želim, jer sam meni ja rekao te, evo ja se sad tresem. Meni tvoje ti psovke se treseš. Ne prijaju, jer... A tebi, moje psovke ne prijaju, jer meni tako, prija meni tvoje... Meni ovi ljudi, evo sad su ovi tvoji poltroni dobacivali da sam glumica, da sam folirant. Moji ljudi, mene oni ne dotiču. Ti ljudi s kojima provodiš vrijeme i dan. A moji ljudi te, mene oni ne dotiču, mene dotiče ono što mi ti govoriš. A i mene isto dotiče, djevojko, što ti ja govorim, znaš. Što ti meni govoriš, isto mene dotiče. A šta sam ti rekla? Šta si ti meni rekla, jel? Rekla sam ti samo istinu, Janjuše. Ti si meni istinu rekla, jel? Da, istinu. Ali ti misliš da je to istina? Živa istina. Šta je živa istina? Sad da se ne smatraš krivim. I te kako si kriv. Zašto? Ajde, reci mi, za šta sam ja kriv? Nikad nisi... Pusti me da završim. Pitam nikad te nisi... konkretno, evo Milena ti postavlja pitanje. Pa pogledaj Milena, hoće vam pričati pa, nešto. Ja konkretno pitanje za što sam ti. Stvarno smiješno, ja slušam i ne vjerujem šta čovjek priča. A čekajte, može ovako, pošto sam ja njega zamola, pošto vidim da je pod tenzijom, ti svakako tvoj stav sam sinoć videla, ajde probamo, pošto večeras imate novinar i to mi jasno kao dan. Da, moj stav će večeras biti isti. A koga boli kurac za stav? Pitam ja te, ja došla, sam, ajde zađi napad, ajde. Ne, pa čekaj! Ajde zađi napad, ajde. Stani, ja zađi, devojko, čekaj, ovaj imam se, ja zađi, par ajde, pitanja. Zađi, devojko, napad. Što bi izašla? Tako što treba da izađeš, ajde. Došla je kod mene. Sebe opravdam, okej. Okay. Ti ćeš opravdati izaći sebe. Ću, ajde, ali... izađi napolje, lepo, izađeš pa... Ti sebe pravdaj gdje god ti hoćeš. A čekaj, opet me nisi pustio pita. Ne možeš ti, pa ne mogu ja slušati, druže, laži. Ona, ona parfem poredi sa stvari koju sam ja uradio, druže, od srca. Ona govori, pa ja jesam parfem dao od srca. Kakve to veze ima sa nekim drugim stvarima, čovjek? A ja sam htjela pitam potpuno 10 stvari, pošto će svu ovu svađu, to vas čeka sve noćas. Znači, noćas kad Darko... Kad se upale kamere, vas dvoje idete na dribling, morat ćete da objasnite sve i morat ćete da se svađate. Ja sam htjela postavim jedno 10 pitanja konstruktivnih, onako konkretnih, a bez nema da dovedemo konkretno svađu. Ja sam ti sve konkretno odgovorio, ja ne mogu da slušam ovo. Ne mogu ne može ovo da sluša slušam. Ali sad ne mogu da pitam tebe, a da ne pitam nju. Kako sad da pitam? Ne mogu, nema, ja imam pitanje, evo nabrojat ću moje pitanje.
Moja pitanja bi bila sledeća. Da li ste vi svesni svoje nesvesti i šta radite jednu drugom u ovom trenutku? Kratko i jasno odgovor. Broj dva. Da li ti voliš nju i da li ona voli tebe? Da čujem iz vaših usta. Broj tri. Ja se trese sva. Da li je moguće da ste dozvolili da dođete u ovu situaciju, a svi znamo, a znam da znate i vi, koliko god se vi sad kleli, imali smo kletve, imali smo zaklinjanja, imali smo garancije životne da se pomirite, nećete, svi znamo da hoćete, svima ja, da nema emocija, po ovo bi bila rešena stvar. Znači, mene par stvari zanima, je li moguće, ovo je sad tuk na luk, mak na konac, ti meni, ja tebi, to je logično u raspravama, u svađama, tenzija je na milion, ali sam stvarno sa strane onako razmišljala, znaš, kad probaš da spusti želudac na njegovo mesto, pa da kažeš, jebote, šta radimo nas dvoje? I gde ode sad ovo, u tri pičke materine? Dođo smo do parfema, do 200 evra, do najstrašnijih uvreda, do da porodica ne podržava, a šta će bude za 15 dana kad vas sve te tenzije prođe i kad se sve to spusti i slegne, onda ćete ovde da patite ko patike, da bolujete i da možda dovedete sebe u situaciju da se možda nikad više ne mirite iz jednog prostog razloga, jer nemate više podrške porodice, jer će svi da vas osuđuju zbog onog izrečenog, a tema svega ovoga, svog ovog dešavanja između vas dvoje je jedna reč, a to je ljubav. Dalje, između vas dvoje, osim ljubavi, svi ukućani, ja ne znam ali ima neko ovde koji je za vas dvoje rekao da ste foliranti. Ja za mnoge, za 90% ljudi mislim da ste foliranti, ne moram biti u pravu, možda sam opet pristrasna kao neko ko tebe gotivi, ali koje su šanse da se vas dvoje ne pomirite? Nula. Koje su šanse da ste se ovde doveli kada svi kažete, ti koji si ovde godinama, da nas tek čeka haos? Koje su šanse? Nula. Nula. Nula! Ej, sve te razumijem i došla je u radio, odmah je rekla da će ona meni na kapi dati 200 eura. Ja... Dobro, to je sad bez ti jednu, ona drugu. Ja ne želim uopšte te stvari da mi priča, čovječe. Ja sam sigurna da će ona opet doći moment kad ćete se jedno drugom izviniti. Jasno je da to ne mislite. Ovaka je situacija, kakva je situacija, i jasno je da se mi više nikada neće pomiriti. Okej. Eto, da ti ja kažem sada onako najiskrenije, kao što sam juče govorio, da mi nije žao, ne bi reagovao ovako. Jer sam svestan šta je, kako je ovo, da ne bi više ničemu. Jasno, kao da. Nema tu sad potrebe da ja sad objašnjavam nešto ili da se vadim ili ti da pričam druge priče. Jasno je da ovde više nema od nekoga koga si, da kažeš, najviše volio, nema ništa više. Evo, najviše voleo od planiranja zajedničke budućnosti, upoznavanja dece. Sve je nestalo i postao je pakao. Aha, nije nestalo, samo je trenutno se potisnulo tamo negde. Ali od svih tih bogougodnih planova, sad da se nikad više nećete pomiriti, dođo smo do toga da se u ovom trenutku kad je praznik pominje i praznik, da se pominju seksualni odnosi, što je vam pameti, nemate vi 22 godine, dođo smo do parfema, dođo smo do 200 eura, dođo smo do ono najnižih udaraca ispod pojasa, a to jedno drugom sigurno sam ne mislite. I sad samo imam jedno konkretno pitanje, pošto, okej, ja znam tačno kad sam zvala Aneli šta bi ona meni rekla, nemoj sad, on je pod tenzijom, ona tebe zaista jako dobro poznaje. Međutim, ja sam mislila da će moći da se progovori koja, da bar malo se spusti tenzija pre noćašnje emisije, okej, nemoguće. Nego sad ovako jedno pitanje. Šta ti kažeš na to, pošto ću vam ja sve uvek praštati, samo zato što ja stvarno tu vidim jednu ozbiljnu ljubav. Koliko vi mislite, je li dovoljen jedan dan onako da imam ja jedan baldahin na onoj vašoj čuvenoj Barbosi i da pijem šampanjac ovako na vaš račun, pošto čekam, aj nek vam bude dve nedelje da vidim kako ćete da se izvinjavate, kako će porodice opet da podrže, kako ćete da se volite i tako. Teško. Okej.
Teško, baš teško. Dobro. Najiskrenije, baš teško. Jasno. Kada do toga dođe, ovaj... jel se slažeš da stvarno moraš da mi ovaj jedan bogougodni šampanjac platiš na Barbosi, onako da se valjam po onom baldahinu, kad ne. Sve ovo prođe, tamo negde, u nekom mesecu? Jako teško. Teško je da ja dobijem šampanjac? Da, jako teško. A, okej. Okay. Jako teško zato što je... Teško jednostavno, nema ovo je... Oni su svađe ljudi od 20 godina. Pa tim smešnije. Ljudi, tim smešnije. Ovo su svađe ljudi od 35-39 godina, to je ono... E, još jednu stvar želim da prokomentarišem. Evo, ljudi nas slušaju, pretpostavljamo u kolima ili u kući, ko trenutno nešto radi pa ne gleda TV na Pink Radio nas slušaju. Pozdrav za sve slušalce i gledalce još jednom. Na šta me tu... Sad, mene onako konkretno još jako interesuje. Šta sad misliš kakve pritiske vi trpite kao par? Šta Aneli čeka kad prođe kroz kapiju tamo negde napolju? Šta je sve izrečeno za tebe? Jel ti stvarno misliš da su šanse realne da ćete vas dvoje, ona tebi 200 evra, i vi, kut koji mili moji na rampi, i to bi bilo to. Da, ja neću spominjati to, 200 eura, to je meni pakao, to me je razorilo sinoć. To sam te vidjela. Ako ćeš iskreno da ti kažem, to me je uništilo sinoć. Jao. Da. To neću da ošte pričam o tome. Da li misliš da je realno da ono na čemu si ti insistirao je konkretno pitanje, recimo da Aneli nema nikakav odnos sa Majom, da li te pogodilo to što je razgovarala sa Majom vezano za teme koje bi svako normalan realno smatrao da su potpuno nebitne, to je tamo neki tvoj prošli odnos od tamo nekada, je li te to ovaj, pogodilo? Sve me je pogodilo, pravo da ti kažem sve ovo što ne mogu da verujem da neko nije osjetio ko me ne interesuje i da me neko interesuje i tako je meni sa nekim. Ja ne znam kako može nekom pasti na pamet da mene neko može interesovati od trenutka kad sam ja sa tobom, a ni do tog trenutka me niko nije interesovao. Ni kad nismo bili zajedno i kad smo počeli da budemo zajedno, niko me nije interesovao, razumeš? Jednostavno, niko. Kako Isto Osim, ajde da kažeš nekog odnosa koji sam imao napolje, ali ja od kad sam tebe sreo. Kako sam besna. Jednostavno, mene, ja sam ono, samo se tebi posvetio, čoveče. I onda sad na sve to što mi kažeš odgovorno tvrdiš da od toga nema popravke, kao što to kaže i on. Ali da, nema, zato što mi nismo djeca i mi smo neko ko je odrasto i ove stvari su teške stvari i ovo, neko će reći šta je ovo, kakva je ovo ljubav, svako će reći kakva je ovo ljubav. Pa ne, ovo je ljubav koja se dešava i napolju, danas sam rekla. A ljudi moji, ovo se sve dešava u životu, naravno, ali to nije dobro. Oboje ste krivi, to je broj jedan, broj dva ne priliči vam, ali broj tri moram da napomenem, to sam danas rekla, ponovo moram da napomenem. Ja s decom od kad su se rodili nisam provodila 24 sata dnevno, a ovde su parovi upućeni jedni na druge 24 sata dnevno, trpe se pritisci pakleni, ovo je vi ste otprilike u vezi 3 godine. Znači, ajde negde i to da se uzme u obzir. Ništa, ovako ćemo. Pošto vidim da nema u ovom trenutku ovaj, nekog spuštanja, ja verujem u vas, večeras će vas rendati novinari, vi ćete da odgovarate. Moj odgovor će biti iskreni, brate, ja ne lažem ništa, čovječe. A ja ne kažem da ti laži, ja smatram da ti tako osjećaš kao i Aneli, što si sigurno ovako osjeća. Okej, nije problem. Ali, ja pričam za par dana... Ja sam mogao danas da kažem i da, e, super, jako mi je žao što sam uvrijedio, jer nije mi žao, toliko mi nije žao, nego mi je žao što se to desilo. A opet sam ti malo prije, ne znam da li si mogla skužiti ili što bi rekli oni ili skontati. Imao sam dvije opcije, da se zaletim i udarim glavom od stup ili da krenem da vrijeđam. Da izabro si manje jel, i razumeš? Neka si, znači, i neka si. Ja. Imao sam te dvije opcije, znači ne znam kako ljudi ne shvataju kad ja uđem
u problem svoj kad uđem u taj bijes, da su to sekunde gdje mogu sebi napraviti problem. Jasno, kao dan, znaš šta, ništa, večeras nastavljamo vašu sagu, pa do pomirenja, mi ćemo da komentarišemo. Kritikovali su me mnogi da opet sam na tvojoj strani, tačnije uvek na muškoj strani, ja sam se tu ogradila jer ja zaista ne znam detalje, večeras pratim emisiju pa ću da komentarišem, dobit ćeš po nosu i od mene ako bude mislila da treba, ja mislim da ti to negde i znaš i očekuješ. Nikad nisam stvarno birala strane, ali nekako ženama mnogo više stvari zameram zato što smatram da žene su mudrije, pametnije u smislu taktiziranja, tiha voda bre groni. No, da mi pozovemo sledeće goste, umeđu vremenu čujemo neku muzički, taj tvoj odabir. Koga ćemo pozvati? Hoćemo li prvo Stanislava, aktualnu temu, vidimo gliser oko Rajskog ostrva, odakle da počnemo? Hoćemo Stanislava, pa lagano sve učesnike sage, vi ste sad udarne teme, hoćemo li tako? Ajde. Muzička numera.